Zdravo, deco i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Alijana i danas ću vam čitati jednu zanimljivu bajku. Bajku je napisala Desanka Maksimović, a bajka se zove Božić Batini crteži. Na kraju varoši stanovala je mala devojčica. Kada bi joj se roditelji vratili sa posla, spremali bi ručak, umorni govoreći kako im je kuća iza Božjih leđa. A devojčica bi govorila da i Božić Bata zato ne može obično da dospe sa svojim igračkama do njihove kućice. On ranije sve porazdeli i kad dođe na kraj varoši i pogleda u svoju torbu, vidi da je prazna. Zato je devojčica uvek pred Božić molila roditelje da se presele malo bliže kako bi ona mogla dobiti igračke. Jednog badnjeg dana devojčica legne rano da spava, u nadi da će možda ujutru naći koju igračku pod uzglavlju. I usni tad vrlo čudan san. Kao viri ona kroz prozor, a ulicom ide Božić Bata, bele brade, u zlatnoj mantiji, poštapa se kao da je pod velikim teretom godina. I taman je devojčica htjela da ga vikne, a on sam uđe u sobu i sede na postelju. Bio je vrlo čudan Božić Bata. Umesto očiju, kao da su mu sijale zvezde na licu, i vejeo je oko njega miris oblaka i neba. On pomilova devojčicu po zlatnoj kosi i reče: razdelio sam već sve igračke. Ima tako puno dece u vašoj varoši, pa dok sam stigao do tvoje kuće, nije ništa ostalo. A zašto meni nisi bar jednu sakrio od druge dece i doneo? Zašto mi nikad nisi doneo igračaka? Pitala je kroz plač devojčica. A Božić Bata je opet pomilovao po glavi, vadeći iz torbe neku tablu punu zlatnih crteža i reče joj: pogledaj, ovde su naslikane sve moguće igračke, kola, automobili, dvorci i jedna carica. Ja hoću prave igračke, zaplaka se devojčica. A Božić Bata se samo smešio svojim očima kao zvezde i govorio: nemoj plakati i dobro me slušaj. Dar koji sam tebi doneo bolji je od svih darova, ali samo pod uslovom da budeš dobra. Ako prođe godina dana, a ti nikog ne slažeš, sve ove naslikane igračke pretvorit će se u prave. Ako prođu 3, a ti ne ukradeš ni parče šećera, svi ovi naslikani dvorci i automobili pretvorit će se u prave i sve će to biti tvoje. Ako u tom bogatstvu ne zaboraviš siromahe i budeš im uvek pomagala, postaćeš carica u najlepšoj zemlji na svetu. Rekavši to, Božić Bata joj ostavi tablicu sa zlatnim crtežima i iščeze. Ujutru zladokosa devojčica ispriča svoj san roditeljima, vesela što će kroz godinu dana imati gomilu igračaka, jer nikad nije lagala. Prolazili su dani, nedelje i meseci i devojčica nije imala ni jednu laž. Međutim, bilo je toliko mnogo iskušenja, ponekad nešto razbije i strah je da prizna mami, ali ipak ne slaže. Više je volela da je mama izgrdi za grešku nego da sakrije istinu. Tako je prošla godinu dana i došao drugi badnji dan. Devojčica stavi tablicu sa zlatnim slikama pod glavu, uverena da će se preko noći naslikane igračke pretvoriti u prave. I zaista tako je i bilo, kad je na Božić ujutru radoznalo podigla uzglavlje. Stojao je čitav vašar igračaka i sve onakve kakve su bile naslikane na tablici. Dotrčaše i roditelji da vide, ne verujući svojim očima. Dotrčaše i deca iz susednih kuća. I kako Božić Bata obično nije ni kod njih svraćao, devojčica im razdeli polovinu svojih igračaka. Kad minu prva radost zbog igračaka, devojčica se seti što je Božić Bata kazao
i pomisli s ponosom da je i taj uslov lako ispuniti, jer nikad u životu ništa nije krila. Međutim, njeni roditelji su bili u to vreme još suviše siromašni i često nije imala ni hleba da jede, pa je morala u školu gladna da ide. Po neki put bi pružila ruku da uzme kradom rumeni hlebčić od čiče koji je prodavao deci užinu u školskom dvorištu, ali bi se odmah trgla setivši se Božić batinih reči, a u gladovanju su godine skoro prolazile i devojčici se činilo da nikad neće doći dan kad će biti bogata, imati dvorce i hleba koliko joj srce želi. Ipak su i te 3 godine prošle, a devojčica nije ni korice hleba ukrala i na badnji dan uveče ona s nevericom pogleda na zlatne dvorce, na Božić batinoj tabli, sumnjajući da se i te slike mogu pretvoriti u stvarnost. Ali kad se ujutru probudi, zadivljeno otvori oči, ne podsjećajući se onako bunovna kao što može biti. Ležala je u zlatnom krevetu, obučena u svili, svud oko nje tako blista raskoš. U tom je ušla neka devojka i donela je na poslužavniku doručak. Ona brzo, onako izgladnela, proguta jedan kolač i u tom času se seti u čemu je stvar. Brzo skoči, obuče se i izađe da vidi sve šta ima oko njenog dvorca. A okolo dvorca su bili vrtovi posuti injem i jezero puno beličaste zaleđene vode. I visoko preko najvišeg drveća dizala se zlatna ograda. Devojčica se nije mogla nadiviti. Ponovo se vrati u dvorac da probudi svoje roditelje, ali su već i oni bili budni i doručkovali. Tako su prvi put u životu Božić proveli siti i zadovoljni. Devojčica se nije posle ni u bogatstvu pogordila. Pomagala je siromahe i, kako sam čula, Božić bata ju je učinio caricom u najlepšoj zemlji na svetu. Jedna zaista prelepa bajka. Nadam se da ste bili dobri ove godine i da će Božić bata doći i kod vas. Hvala vam što ste i danas poslušali bajku koju sam vam čitala. Ako vam se svideo ovaj video, obavezno ga zasvidite i zapratite moj kanal. Pratite me i na Instagramu i Facebooku. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku, basnu ili pesmu, slobodno mi pišite, pogledajte adresu u opisu videa. Do sljedeće priče, bajke, pesme ili basne, budite mi dobro. Zdravo!